Dobro veče, dobrodošli u Veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Jova Radovanović, Ljubiša Milić i Nebojša Krunić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš mladić, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Više ne trčim iz stepenice, ali kad nema ljubljenja sa Anom, brate, nema šta žurim, laganica. Ćao, ćao i tako to. Jeste dobro svi? Anči, vidim imaš neku lepu tapiseriju večeras. Jesu to deca pravila ili ti? Baka još davno, za 29. novembar. Dobro, pa. Lepo je, nema veze, lepo je. Krećemo od sporta, može? Novak Đoković je 9. put osvojio Australian Open. Dajte nam veliki aplauz. Da... To je jedna od najčešćih rečenica ikada u ovoj emisiji. Ne znam da ste razmišljali o tome. Ako zanemarimo druge Grand Slamove, ova emisija traje 11 godina, ja sam 9 puta do sada izgovarao Novak Đoković osvoji Australian Open. Dajte velike aplauze. Tako? Ja mislim 9. Aha, dobro, 8 puta sam. Koliko? 9 ili... Teretana može dovesti i do negativnih posledica po organizam, ali opušteno to samo ako ideš tamo. Tadam, horoskop. Horoskop. Rak. Posao. Najveća prepreka da napredujete u karijeri je vaša neodlučnost, a možda i nije. Zdravlje. Toliko ste se ugojili da bi u slučaju da vas neko ubije, policija kredom oko vas nacrtala krug. Ljubav. Neobavezni seks znači da negde postoji i neko ko obavezno ima seks i to je neverovatno. Lav. Posao. Ne može čovek ni da malo odrema na poslu, a da putnici ne vrište. Zdravlje. Nekada ste po ceo dan obilazili kafane, sada radite to isto samo sa apotekama. Ljubav. Bili ste ateista, a onda je vaša supruga dobila vozačku dozvolu. Ja sam u ovoj kategoriji da bi me crtali u krug, kredom. Majke Mile, od kad je Anja trudna, ja se trudim da imam veći stomak od nje i prvih nekoliko meseci mi je to dosta lako išlo. Ali sad već, brate, razumiješ. Počela je vakcinacija beogradskih taksista. Oni znaju da je to sve zavera. Ali je... Kruševačka policija zbog posjedovanja marihuane uhapsila oca i sina. Sveti Duh se izvukao. Da. Sveti Duh je morao da ide da bira patrijarha, znaš. I onda... Naučnici su klonirali izumrlu vrstu američkog tvora. Klonirali bi oni šipak da im Bane nije poslao matične ćelijeve. Srpkinja vođa tima koji je uspešno dizajnirao život na Marsu, jer jedino Srbi mogu da naprave život ni iz čega. Da, kao, šta imamo gore? Nemamo ništa, Srbe ćemo, daj. Srpska sela imaju budućnost. Eto, recimo Podgorica. Ne mislim, fudbalski tim, budućnost Podgorica. Šalim se, pozdravimo, braći iz Podgorice, što je vama? Kao naš metak, nismo stigli ni do emitovanja. Vidim naslov, zašto nikada ne bi trebalo da radite besplatno. Uglavnom, glup tekst. Bane, ne moli da čitaš, samo nastavi kao i do sada. Potpuna budalaština. Još jedna vest iz Petrovca na Mlavi. Pijani drogiran vozio sa probnom dozvolom. Kopira probna dozvola, daj da probam je. Taksisti su došli na red za vakcinaciju. Oni su primali vakcinu u Belexpo centru, preko Mostarske petlje, pa se isključite kod Arene, pa Španskih boraca i kod Buvljaka desno. Kao na Mrgođini primaju vakcine, znaš kao. Ja znam da je ovo sve sranje, brate, ajde kao i... Doktor Nestorović otkrio još dve biljke koje jačaju imunitet i štite od korone. Beli luk za distancu i bunike za gostovanje u emisijama. Autobus propao u rupu kod Beograđanke. Možda su počele probe za metro. Malo samo do pola da vidimo kako izgleda. Znaš, ako nam se ne sviđa, onda... Kažu, nema posla za časovničare. Sve je tačno. Medved napao ženu dok je bila u poljskom toaletu. Bio je beli, a sada je mrki. Nepoznata osoba u Surčinu istovarila je 7 tona pilećih nožica. Inače, počinilac je i dalje nepoznat samo zato što je uspeo dobro da prikrije identitet. Reci 7 tona nožica. Kinezi rekli, ne treba nam je, baci. Krater na Marsu dobio ime Tivat, jer ima vode samo u tragovima. Ima vode samo prepodne, znaš. Ste letovali nekada u Tivatu? Ludilo, baci. Ludilo. Ima kao, znaš, zna se prepodne kad je, onda puniš one flaše i... Ja dugo nisam bio, možda je nešto promenjeno sada. I onda pusti uveče kad se vratiš s plaže po njihovoj proceni, ako si ti ostao duže na plaži, to je tvoj problem, čuku vremena, tuširanje kao u vojsci. Srpkinja spustila rover na Mars. Pa žene mogu da parkiraju samo na Marsu. Uglavnom, htio sam iskoristim ovu priliku zaista da pozdravimo, pohvalimo, damo jedan aplauz. Dragana Perković-Martin se zove ova žena. Nemamo mnogo Srba koji rade velike stvari, tako da smo veoma ponosni na vas, gospođo, gospođice, šta već. Idealno. Mi gledamo zanimljive činjenice. Oko 80% roditelja u Srbiji je bolje upućeno u ocene Aleksandra Vučića nego u ocene sopstvene dece. Jedina svrha muzike Željka Mitrovića je da ti prekine sadržaj koji gledaš na YouTube-u. Ako Pixi složi kockice i popravi sliku o našoj fudbalskoj reprezentaciji, zvaće ga Dragan Stojković Pixel. Novaku nedostaju još 2 Grand Slam titule, pa da Roger Federer drži rekord samo u kategoriji broj titula sa švajcarskim pasošem. Idemo! U Grčku ove godine možemo uz pomoć PCR testa, osim ako ne možemo, ali onda možemo sa potvrdom o vakcinaciji ili možda ne. Da... Sve jasno kao dan. Biden proglasio vanrednu situaciju u Teksasu. Pa bolje nego ko ovaj naš u turskom duksu. Naljasti ženu napao medved dok je bila u poljskom WC-u. Mora da je namirisao losos. Dankinja po imenu Eldina pušta brkove i obrve da je muškarci ne bi stalno muvali. Očigledno nikad nije bila u Ulcinju. Pozdravimo ljude iz Ulcinja, sve je cool, nema ništa da... Medved prošetao Beranama. Pa nemojte, to im je poštari. Nama da ste... Pozdravimo sve u Beranama. Sve je cool. Sve je cool. U Italiji su uhapšeni Srbin i Bugarin zbog pljačke. Prvo uhapšen Srbin, a Bugarin mu je bio odmah iza leđa. Pozdravimo braću Bugari, sve. Sve je okej. U Australiji je otkrivena slika kengura stara 17.300 godina, a onda su počeli da skaču i prestali da slikaju. Ok, ovo je tumač. Mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 26. februar 2031. godinu. Prema najnovijem istraživanju Agencije za najnovija istraživanja, građani sve manje veruju u najnovija istraživanja, te je ova agencija pred stečajem. Kolegijum Vidovnjaka sa Happy televizije zakasnio na snimanje emisije, jer nisu znali da je snimanje pomereno sat vremena unapred. Naučnici ustanovili da zamenik svega u Beogradu, Goran Vesić, dobija dubok glas kada udahne helijum. Predsjednik Aleksandar Vučić uspešno je okončao i 10. godinu studija na višoj trenerskoj školi sa svim 10-kama. Zaposleni na fakultetu nemaju srca da mu kažu da je završio ovu školu još pre 8 godina, kada mu već tako dobro ide. Konačno ispravljena nepravda i stavljena tačka na aferu đak generacije. Osnovna škola Sava Kerković promenila je ime u Osnovna škola Jovana Jeremić. Ja sam radila da meni moja titula dođe. Meni to niko nije poklonio. Kratko je rekla Jovana kroz suze, smeh, pa opet suze i malo smeh. Gledali ste vesti koje će biti... Pevačica rasprodaje stvari na Instagramu, a selfie je valjda kači na Limundu. Nemam pojma. Jovana Jeremić sa Happy-a. Ja se u toku jednog dana nakupim stresa kao prosječan čovjek za godinu dana. Uopšte se ne primećuje, svaka čast. Prvi čovjek Pinka obećao nove projekte. Ko što radi Vučić nešto obećava. Pojavilo se nešto u novinama, jedan zanimljiv naslov. Kaže, Bajaga nakon primljene vakcine ima reakciju. Ukućeni kažu da je nekad siv, nekad žut. Da je... I pozdravimo Bakija, Bakija urede sve. Evo ste zabrinuti. Ponavlja se ovaj izbor za pesmu Eurovizije, vidjeli ste to? Da, opet će idu ove devojke Hurricane. One predstavljaju Srbiju pesmom Loko Loko, jer im je Điđo Điđo zvučilo baš seljački. Điđo Điđo, znaš. O, Loko Loko je malo, ipak, na jednom višem homoseksualnom nivou. Kao što znate, imamo redovnu rubriku svakog petka, Dnevnik Malog Aleka. U pitanju je stari dnevnik našeg predsjednika, koji smo slučajno otkrili, došli u posjed i svakog petka izvodimo po jednu stranicu i podelimo sa vama. Dakle, Dnevnik Malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, završio sam prvo tromeseče i imam sve petice, a samo jednu četvorku. Ali dobro, niko nije savršen. Greše nastavnici. Moj drugar Šeki je ponovo vređao decu iz drugog razreda. Što ja na um, to Šeki na drum. Super je Šeki. Pitali me nastavnici nešto oko herbarijuma koje je sakupljala drugarica Jovanica, ali rekao sam da je to sve rešeno. Stalno me presuju za taj herbarijum. Siniša Mali iskoristio je lep dan i pretrčao 18 km po Adi. Kad krene jurnjava, zna da ne mora da bude najbrži. Treba samo da bude brži od Vesića. Slučaj Jovanjica najviše svrbi naprednjake. Kako to misle naprednjake? Jesam nekad rekao da mene plaćaju za ovo? Deco, sve je moguće, verujte mi. Bivši predsjednik opštine Grocka osuđen zbog paljenja kuće novinara i nakon čitanja presude istrčao napolje. Znači, opet zapalio. Inače, mnogo mi je drago da je osuđen. To je, mislim... Ču sad, kao da mnogo mi je drago. Drago mi je drago što je čovjek osuđen, nego mi je drago što je osuđen. Zoran Lutovac kaže, Demokratska stranka nije igraonica. Tako je, nije svaka nizbrdica tobogan. Ona se zna neki redi. Siniša Mali kaže, na udaru će biti oni koji više troše nego što zarađuju. Nama. Jer koliko sam se ugojio, ne mogu više ni ruke da držim ovdje. Jeste pravili? Mi u kući kad se zagrlimo, ko polku da igramo, znaš. Kemi moje. Darija Kisić-Tepačević kaže, vidimo svetlo na kraju tunela. Možda je Vučić zinuo. Marinika Tepić je izjavila SNS umešan u pljačku godine. Čoveče, u svemu su najbolji. Ako smo... Mi sad, ako je na nečemu narod, posebno Beograda i Srbije, zahvalan predsjedniku, onda je to plantaža Jovanjica. Teško da nam je išta nedostajalo tako kao njihovi proizvodi. Tu pre svega mislim na organski paradajz i krastavac. Tako da se iskreno nadamo da će naš predsjednik smoći snage da opet organizuje neku organsku plantažu sa kojoj bismo mogli da ubiramo dobre plodove koji će uticati pre svega na naše zdravlje i na naše dobro raspoloženje. U tom smislu ja pružam punu podršku našem predsjedniku, u smislu nabavke vakcina, u smislu završavanja fakulteta i pre svega u smislu borbe protiv organizovanog kriminala koje je najavio, kao i ove najave hapšenja Siniše Malog. To mi je ekstra zanimljivo. Ne znam, jeste čuli? Jaka priča. Uglavnom, predsjedniče, mi smo uz vas. Ja vas volim više nego Ćaleta rođenog. Žurnal. Predsjednik Vučić je objasnio Hrvatima kako je Srbija uspešna u vakcinisanju. Rekao je, čuj stari, mi smo uspješni, ne? Predsjednik Aleksandar Vučić je za RTL izjavio, odnosi sa Hrvatskom nisu laki. Dobro je da nisu laki, jer laki je malo nervozan. Predsjednik Vučić je završio prvi semestar na fakultetu sa 3 desetke i 1 devetkom. Pa šta se desilo, predsjedniče? Pa ti nisi više isti čovek. Ja sam gledao tu tužnu priču. Kaže da je naučio svaku košticu, svaki mišić, svaki organ. I opet je dobio 9. Znači da ipak nije naučio svaki organ, je li tako? Pa ne znam kako se dobio 9 iz anatomije. Da li ne znaš neku kost, neki organ, neki mišić? Nemam pojma. Ako treba neki organ... Vi se nedelje. Krećemo od mesta broj 3. Na mestu broj 3 jedan sudar titana, jedna tema koja nas sve veoma interesuje. Svi se pitate kako je moguće da broj obolelih, broj novozaraženih non stop skače u Srbiji, a s druge strane mi se ponašamo kao da je sve normalno, sve radi. Čak i Vedrana Rudin kada je dolazila primi vakcinu, više se iznenadila što rade kafane nego što je uspela se vakciniše u Beogradu, čitajući onaj njen tekst. Tako da prvo krećemo od doktora Kona. Tražili smo sednicu kriznog štaba, upozoravamo danima da je potrebno pooštriti mere. Ovo su oni trenuci kada doktor Kon se susretne sa sobom i svojim obrazovanjem i svojim lekarskim iskustvom i shvati da ovo ne može ovako i da mora nešto da se uradi i onda mu se desi da izleti ovako sa nekom izjavom koja je potpuno ispravna, potpuno lekarska, potpuno humana i potpuno u skladu sa dobrom voljom i željom prema sopstvenom narodu. I onda se vjerojatno svi pitate... Šta stoji nasuprot toga? Nasuprot toga stoji, evo, možete pogađate jednom. Ili da pustimo sliku pa da vidite ko. Goran Vesić, Beograd ne prihvata skraćenje radnog vremena. Ma šta vi lekari, ima tu meni da ovo, da ono, pa valjda čovjek zna da ljudima trebaju kafane, skijališta, bilo šta drugo. Jel' tako? Šta doktori znaju? Podsjeću još jednom, sve ovo je počelo sa pričom kako slušamo samo struku i sve će biti kako struka kaže. Kada su onda političari rešili da više ne slušaju struku, u krizni štab ušao je ovaj čovjek koji se najviše suprotstavlja bilo kojoj meri koju lekari predlože za spasenje naših života. Tako da bih voleo samo da se to zapamti. Da ne govorim sad ništa, opet će da me tuži, šta ja znam, realno, ne znam odakle mu lova da plaća sudske takse, zadnji put je platio 360.000 dinara taksu samo da podnese tužbu protiv mene, a zarađuje samo 100.000 dinara, zamislite. Tako da ne bismo komplikovali priču, imajte to na umu, zapamtite ovo što sam vam rekao, setite se šta je bilo u početku, šta je u sredini, a šta je danas. Idemo na mesto broj 2. Na mesto broj 2, moj... Mogu slobodno kažem drugar, čovjek koga poznajem bezmalo 15 godina, Toma Momirović, ministar. Dobar dan. Otkazao sam 3 sastanka zbog vas. Ko je vama dao pravo da pomerate rokove? Znači, pričali smo 15. aprila zadnji put kad smo se videli. To mislim i na vas i na Kineze. Jel' tako, direktore? Priđite malo više. Jesmo tako pričali? Bila taka je priča, da. Je taka priča bila, vjerujem? 50 aprila, da. Zašto meni? Gde je Jocić? Jociću? Šta smo pričali danas? Jesmo pričali poslednji put da 15. aprila moraju da budu završeni svi radovi. Ugasite telefon, molim vas. Danas na kolegijumu to smo zaključili da bi... Ko je pomerio rok? Nismo zaključili. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde da se pomeri rok? 30. april je se pojavio prošli put kao neki rok, odnosno 1. maj. 15. april. Ljudi, molim vas. Znači, 15. april. Nemojte dajete sebi za pravo da vi rastežete rokove. Niste vi državni vrh, niste vi ugovorili ove poslove. Vi ste ovde da radite, dobro ste plaćeni, dobri ste i partneri. Molim vas, do 15. aprila, gospoda iz Kine, Azvirt, naši kooperanti, direktore, nemojte da me razočaravate. Nemojte da dozvoljavate to. Dakle, ovdje vidimo jedan, kako to kažemo, jedan čvrst nastup, jednu činjenicu da nema zezanja sa državnim projektima i činjenicu da je za pražnjenje energije gospodin Drobnjak najbolji proizvod još od kožnog džaka kombinata Sport. Danas, da li sećate, u Radničkom nacionalnom krstu još uvijek vise ti džakovi, nepoderivi su, tu koji u njih još i ljubav za munac. Međutim, na prvom mestu je nešto što će vam pokazati pravu prirodu ovog režima. Dakle, svi ovi ljudi su u ovim svojim televizijskim nastupima ovako oštri, ovako, jeli, oni sve to objašnjavaju, oni tu znaju šta ima, naređuju, prozivaju imena, drži ne daj tamo vamo i ovo povezujem opet sa ovim suđenjima na koje idem gde cvile kao male mace i pričaju kako su se pokrivali ćebetom po glavi i koliko su bili povređeni. Sada ćete na prvom mestu vidjeti pravu prirodu jednog ministra ove vlasti i ono što nam zapravo ovaj establishment nudi sve vreme, te dve strane medalje, jednu koja je kao official i drugu koja je zapravo negde u suštini karaktera svakog od njih. Takođe, moj dragi drug Toma Momirović naučio jednu važnu lekciju koju mi svi sa televizije znamo, a to je Burazeru dok je bubica na tebi. Okej, mesto broj 1. I ti si odgovorna. Ovde je visok procenat radova već završen, ali ovo što ostalo... Jociću, bre, daj, ćemo se završiti sve, bre, jebote, nemamo više, jebote, već smo rekli da ćemo završiti. Evo ga, tu je Drobnjak, Tubić, pa vi ste, jebote, ovdje došli ste ko Messi, jebote, i Cristiano Ronaldo, da ih završite, šta mi priča, čovjek ima problem na tunelu, je. Problem na tunelu, pa nemoj da me zajebavaš, bre, ja ti menjam sjelice, stavite jebene sjelice, bre, pa nije to neka filozofija, jebote, kakve probleme imamo na tunelu, je. Ma mislim, ne znam šta, nije ovo železnica, ne pravimo mi avione, jebote. Kažu smo problem na osvetljenju tunela. Daj, bre, čoveče, ti istrži ove lampe, onda ako je to problem. Ajde, molim vas da to završimo, jebote. To nam je prvi sada, to mi je prvi penal. Nemojte tu da me prodate, je. Nećemo mi se. Ma nemoj da me prodate, pa vi prvi. Nema šanse. Vi prvi. Šta ja prvi? Ti ste mi najsumljiviji. Ako me zajebete? Nemoj tako, nemojte tako. To nemojte tako, to nije... Ne verujem, ne verujem. Otišli smo, neću. To mi je prvi penal, bre, nema to da mi radite, bre. Večeras imamo sjajne goste koji donose samo smeh. Jovan Radovanović, Ljubiša Milić, Nebojša Kunić. Za 3 sekunde, ovde. Vreme za moje večerašnje goste, kao što ste već mogli da naslutite, nije Anina tapiserija jedino što će nas večeras asocirati na Jugoslaviju. Sa nama su večeras trojica od 7 mladih. Jovan Radovanović, Ljubiša Milić i Nebojša Kunić. Momci, dobro veče. Da, imamo malo manje publike, pošto zbog ovih mera, jeli? I moja publika su uglavnom stariji ljudi, tako da moram da uradim i anketu da li su svi na broju. Dobro veče, dobrodošli. Svi smo pelcovani, ja i protiv humora, a vi samo protiv korone. Bolje vas našli? Da, jeste dobro osjećate, to je prvo pitanje. Fenomenalno. Pa da kažem, kucimo drvo. Ovdje, ovdje kucni, molim. Ovdje je pravo drvo. Imamo jedan dobar povod, a to je nagrada za životno delo koje će Jazz Festivalu u Nišvilu dodeliti i tebi i ansamblu 7 mladih. Tako nekako jedan emotivan trenutak, to bi trebalo u avgustu da se desi, pa me zanimalo kako se osjećate po tom pitanju i generalno da malo popričamo o tom ansamblu koji je obeležio živote mnogih. Ko će prvi ovi? Ko digne prvi? Ko se prvi javi, taj odgovara. Pa mnogi nas pitaju. Međutim, ja lično se osjećam iznenađeno. Zašto? Pa trebali smo mi ovu nagradu da primimo, ali možda od sasvim neke druge kuće, ne od ove. Ali u svakom slučaju nagrada je nagrada i mi smo zahvalni. Mi smo sa džezom počeli, dugo džez promovisali i nikad ga nismo napuštali. Tako da je, hvala im na nagradi, a ovim drugima nek se razmisle što oni nisu bili ti koji su bili. Koji su nagradili. Negdje sam, razvio sam podatke našao, pripremao sam se naravno za ovu emisiju. Otkaz dan za sebe znam i za vas. Delili smo scenaristu Dejana Patakovića. On je pisao sa nama do posljednjeg dana. I nekako imam jednu lepu emociju prema tim godinama koje sam proveo odrastajući iz vas. I našao sam jedan podatak da ste ušli u Guinnessovu knjigu rekorda kao bend koji 33 godine nastupao u kontinuitetu, da je to neki svetski rekord, da to niko nije oborio. Do tada. Do tada, da. Kako je to posljedica ostavilo na vas i na vaše međusobne odnose i kako to uopšte izgledalo da tolike godine provedeš s nekom ekipom nastupajući? Jako dobro. Nismo imali nikakvih problema. Bili smo drugari, bili smo prijatelji. A vezivalo nas je, posao nas je vezivao, naravno, i ljubav prema tome što smo radili. Onda prema egzistenciji, od toga se živio. Tako da smo fantastično prošli. Čak i jedan, ne bih da ga pominjem, rekao, pa momci, čudo je da, eto, 7 Srbina, a bez svađe i bez zasturanja žive 34 godine zajedno. Josip Broz. Stvarno je me to rekao? Da, ba nisam. Malo na ivici, ja bih rekao. Kako ste to... Sad ste pitali kako ste odćutali, a onda sam se setio da je tad moralo da se odćuti. Ne, tad nije moralo. Ni sada ne mora, ali poželjno. Bend je osnovan, ako se ne varam, 59. kao Dixie Band, tako, Dixie Band. I Ljubo, vi ste od vas trojice tu bili od prvog dana, ali tako? Tako je. Kako ste došli tada na tu ideju, jer pričamo o 59. i 60. godini, mada u stvari tada je bilo bolje vreme za muziku nego što je danas. Beograd je jurio u korak sa najvećim evropskim i svetskim gradovima. Kako ste se skupili? Vi ste iz Kragujevca, kapiram da su svi bili iz različitih delova. Pa ja sam došao na studiju u Beograd. Pre toga sam svirao u Kragujevcu gitaru. Sve to bilo amaterski u gimnaziji. Tamo sreo neke momke koji su bili u srednjoj muzičkoj školi, svirali džez, onda smo jurili Benny Goodmana, ne znam, Džanga Reinharda i tako dalje. U Beogradu sam sreo prvog našeg saksofonistu koga sam poznavao. Pitao ga šta radiš, kaže, tu se sa nekim momcima sviramo, kaže, ajde dođi ove. Ja sam otišao tamo, našao Bucu, Daneta i Vasketa. I tu smo počeli da sviramo. Njima je trebao trombon koji sam ja tad učio, išao u muzičku školu. Znači to je bio kao drugi instrument ili... Kao da, pre toga sam svirao gitaru, a onda... Pa zaljubio sam se u trombon tako što sam slušao Jacka Tigadena, starog trombonistu iz onih vremena, koji je svirao na radiju. Svirao jednu pesmu koja se zove Stars Fell on Alabama. To je tako zvučalo, kao violina. On je uopšte takav ti bio, rekao, ovaj instrument ću ja da sviram. I tako je to počelo. Tako da sam sreo te ljude ovde i tako smo počeli da... Ova dva mladića su vam se kasnije pridružili. Ako se ja ne varam, ono što je zajedničko svima vama, to je da ste svi bili zaista preozbiljni muzičari. Nekoliko instrumenta, svi ste pevali, svi ste sve radili. Za tebe znam, već smo jednom razgovarali o misiji, pa nas je Miroslav Ilić prekinuo, ako se ne varam. Oko frule ona priča... Da. Pa prvi moj instrument bila je frula. Jer mi smo bili... Tako, jedna mala porodica gde je samo otac radio i nismo imali tolike mogućnosti da kupujemo neke instrumente, pa su to tako moji drugari po najjeftinijoj ceni sa pijace nabavili. Da kažemo, maznuli frulu. Čekaj, to je bilo, ti slušao neku pesmu, pa si rekao, ja bi ovo svirao. Povod je bio sasvim jedan drugi. Bila je tu neka svadba, A ja sam se toliko uneo u to što su ti momci svirali, tako da sam sam sebi rekao, ja kad bi imao neki instrument, ja bi ovo mogao da ponovim istog trenutka. I onda su moji drugari se snašli za frulicu i ja sam dobio, ja sam pogledao i posle 2-3 tona ovako, počeo da sviram. Sećam se, to je bilo Poleti soko, nisko pa visoko i Zoro zorule. To je bila pesma. I vrlo brzo sam našao, odmah sam počeo svirati. Nebojša, za vas kažu da ste jedini iz Ravnice tamo bili. To je Sremska Mitrovica. Da, Sremska Mitrovica. Čuveno mesto. Da, ja imam specijalne odnose sa Mitrovčanima. Imam ovog malog Điđu, on je iz Mitrovice. Osvetlo nam je obraz. Mi smo Carski grad, ja se... Jeste, da. To i on stalno ponavlja. Je Carski grad, oslušan 10 godine. Vi ste otišli Novi Sad, prvo je bilo viola i violina, ako sam znam. Violinu sam završio Nižu muzičku u Sremska Mitrovici, onda u Isidor Bajić u Beogradu violinu, violu. Upisao akademiju u Beogradu, koju nisam naravno završio, bože moj. I radio sam u jedno vreme u Radio Novom Sadu, svirao u Big Bandu jedno 4 meseca. Više me vukle tezge ovako i mene kao mladog perspektivnog, kvintet Bogdana Dimitrijevića, onda sam posle otišao za inostranstvo, svirao u orkestru koji je bio sličnog profila. A kad ste prešli na bubanj? 17 godina. Paralelno nisam prešao, nego to je... I jedno i drugo. Pa znaš kako, jedan instrument kad dobro savladaš, onda drugi se mnogo lakše... Uči. Uči, naravno. Posle toga svirao, tad sam i upoznao sedmoricu u inostranstvu, u Švajcarskom i čuvenom Davosu. Svirao sam sa Montenegrom 5, to je orkestar, kažem, koji je bio isto show orkestar, naravno, jednog drugog kvaliteta, ali smo se trudili da nam oni budu uzor. Jednom prilikom, to nikad neću zaboraviti, u Zefeldu su svirali. Mi smo uveče ostali bez para u Sent Johanu, u nekom pansionu, naš pokojni Đevoko Kraljević otišao po pare u Ulm i mi šta ćemo, tu bilo dosta muzičara, nas, besparica i tako dalje, ajmo do naših drugara gore 20 km uzbrdo. I sad imamo gorivo za uzbrdo, ali kako ćemo se spustiti nizbrdo, ovako tu nije bitno za gorivo. Naravno, obraduju se, Dane klavirista bio bolestan, pa je Miša Šiz, takozvani klavirista, genijalac, ceo s njima da svira. Žestoko smo se tu proveli tu noć, tako da sutra tancite, oni nisu mogli ni da sviraju, pošto pola orkestra bilo bolesno. To su tako neke lepe uspomene. Mnogo ste se družili tada, svi muzičari iz bivše Jugoslavije i ja sam radio mnogo intervjua sa velikim zvezdama iz tog vremena i ono što je zajedničko uvijek, to su ti dobri odnosi, dobra atmosfera, međusobno pomaganje. Šta vi mislite, šta je bila tajna toga u to vreme i zbog čega danas nije baš tako? Ne mogu kažem da je mnogo loše, ali nisu baš takvi odnosi kao što su bili. Ljudi su više ljubomorni jedni na druge i... Pa ja mogu ja da kažem. Kaži, kaži. Tada je cilj bilo svima muzika. I kvalitet. I tu je kraj priče. Dobro, da nije ni postalo tržište sad nešto kao mnogo se prodaje albuma i to. Tako da je, a pogotovo džez muzičari, oni su isključivo... toliko usmereni na muziku i toliko oni to rade zdušno i sa velikom ljubavlju. Tako da je to retkost u drugim. Pa jedan džez muzičar je rekao, kaže, da li ću da sviram klasiku, narodnu muziku, popularnu muziku ili ovo. Ove kaže, Brazeru, nauči prvo da sviraš, pa posle odluči. Posle izaberi. Pa da, poznaš instrument, pa ti posle ti otvaraju vrata. A je li istina da je tada postojao neki test za džez muzičara? Da kao si nešto morao položiš test da bi bio džez muzičar? Kako da ne, kako da ne. Nije bilo to. Bio je, naš prvi snimak je bio... Ne smem da izgovorim. 1960. Ovo je 60. U prvoj polovini prošlog veka. U Radio Beogradu se polagala audicija. I onda smo mi spremili 2 numere, diksad muzike, došli tamo, to odsvirali, tamo je sedela komisija i rekli su da će sutra da nam jave. Sutra su nam rekli, nije loše, ali treba još malo da to doterate, ne znam. Tako da smo mi doterali te... A šta ste mislili u tom trenutku? Da li ste stvarno mislili da treba da doterate ili komisija je rekla tako kao... Ja ne vjerujem, ste bili loši. Komisija je bila u pravu. Mislim, tu su sedeli ozbiljni muzičari. Braca Pečnik bio tada. Braca Pečnik, Mića Kotlić. Mića Kotlić, ja sam kod njega polagao. I tako dalje. Tako da smo mi to doterali, došli u drugom terminu koji su nam zakazali. I odsvirali to i snimili i oni su rekli, sada ste radio orkestar. Tada smo se zvali Beogradski Dixieland orkestar. A kad su njih dvojica došli u bend, su imali neki prijemni? Kako to izgledalo? Je bilo kao da odsvirate nešto ima da znate? Prijemni ispit je bio... Ja sam sa svojim bendom svirao na Tehnološkom fakultetu. A onda su tada sedmorica mladih dolazili i tu se zabavljaju. Jer u to vreme su uglavnom preovlađivali Dixieland ansambli. I oni su došli, čuli mene, verovatno da je to ostalo u ušima. I prvi put kad je došlo do toga da traže zamenu, ja sam bio prvi. Je li odmah bio klarinet ili... Klarinet, ja sam tek prvo svirao klarinet, pa sam posle priključio i saksofon. Pa posle i flautu. Pa i sve živo. Ja se tog trenutka sjećam kao da je juče bilo. Znači, u hali Pionir su imali prostorije za vežbanje. Došao sam na tu probu, na sastanak. Nije tu bilo nikakve svirke, seli smo da pričamo. I ovaj dotični gospodin ovde, pošto moram da kažem moje subjektivno mišljenje, on je bio jedan najjači moralni eksponat, moralna gromada orkestra. Jel mogu ja da odem pa da se možeš? Nemojte sad, sad je najlepši. Zaista tako. I održao je samo jedan govor kratak i kaže, Neša, nama treba čovek. A sve drugo ćemo da uradimo i da završimo, ali kaže, najvažnije nam je čovek. I vi ste to ozbiljno shvatili, tako? Ne, ali zaboravili smo... Pošto sam iz Mitrovica... Da, carski grad. Zaboravili smo nešto vrlo važno da kažemo, a to je kako smo mi postali ansambl i institucija. Na samom početku. Kaže, ljudi, idemo, putujemo za Nemačku. Idemo da vidimo koliko mi vredimo na zapadu, u Evropi. Probe kreću u 5 sati ili 4. 1 minut zakasniš, ode 2 gaže. Stvarno? 100 maraka. Minut. Pa to je kako, ja mislim da je to u početku kod mene bilo isto ko zakasni, ja sam uzimao 100 evra. 100 maraka. Poslije smo malo smanjivali. Kasnilo se. Jer je bilo iznenadi. Poslije je bilo potrebe, jer smo ušli u disciplinu. To je očigledno veoma važno. To znam da su mnogi bendovi imali vrlo stroge disciplinske mere, pogotovo kad je vežbanje u pitanju. Kako ste došli na televiziju da imate svoj šou i da nekako budete centralni, zabavni bend za celu Jugoslaviju? Nije moglo se zamisliti uopšte bilo šta što je zabavno, a da vi ne učestvujete u tome. Moram da, samo mali uvod, pa ću naravno prepustiti priču posla Jovi. Što naravno je. Ti si najsmešniji. Mislim, najduhovit. Mi smo prvu... Već iste te 60. godine se desio prvi jugoslovenski jazz festival na Bledu, gde smo i mi učestvovali. I kao klinci, mladi, svi smo bili bukvalno klinci. Buce čak imao 17 godina, na primjer. Bili smo kao neko otkrovenje i tu su neke novine pisale o nama, čak i ilustrovana politika, sećam se Žika Lazić. I dobili smo prvu ponudu za televiziju. To je bilo u Zagrebu od Antona Martija. Posle toga je Sava Mrmak napravio emisiju, seriju, nekoliko emisija koja se zvala kao Only Tonight i koje su išle uživo. Mislim, zbog toga... Da, u to vreme se tako radilo. O celu priča zbog toga. Uživo, nema tejpova, ništa se... Nema, pogrešili smo, idemo još jednom. I onda se dođe 2 sata ranije, uradi se generalna proba i kad počne emisija, kao u pozorištu. To je bila 61. godine. I tako se je nastavilo. Da vas pitam nešto o džezu što mene lično zanima, pa da onda pređemo na televiziju, što me također zanima. Ali ja nisam muzičar, ali sam potpuno lud za džezom. I ako imam kod kuće, ne znam, 500 ploča, 470 je džez. Šta je to za čim čovek poludi ako voli džez? Jer ja ne znam nikoga ko volucka džez. Ili su ludi ljudi za džezom ili ga uopšte ne razumeju. O čemu se tu radi? Ili. Da. A šta je tajna? Zbog čega je to? Prvo, da bi svirao džez, mora da savladaš dobro instrument, što podrazumeva da je neophodno baviti se i klasičnom muzikom, jer tu se instrument dobro radi, studiozno radi i tako dalje. Šta je razlika između klasike i tog džeza? Znači, klasika ima neke svoje stroga pravila i to je od početka do kraja tako kako je. Neko bolje svira, neko lošije, neko ovakav doživlja emotivni, neko onakav, ali to je to. Međutim, kod džeza, znači, posle te teme koja je napisana, ide i ta improvizacija. Čovjek ima tu slobodu. Slobodu, svirke, emocije, svega ostalog. I to je to nadmetanje u stvari kod muzičara. Tako su jam sessioni uvek 5 puta lepši nego sam koncert. Da, ko će... Otprilike je ta neka definicija s moje strane. Ne znam da sam u pravu. Pa u to vreme, kad sam ja došao u ansambl, nekako kratko posle toga, ja sam počeo da komponujem. Pa sam napisao jednu baladu za klarinet. I to smo mi snimili sa velikim orkestrom Ilije Genića, Štrajhom. I to je tako lepo zvučilo i ja ponosan. Izlazim iz studija 6 da smo snimali i u foajeu džez muzičar, klavirista Miša Šiz. Miša Šiz. Todorović. Niko ne zna kako se preziva. Todorović. Da. I sad, kakvi su džezeri, znaš. Kaže, lepo zvuči ovo, mali, nego ko je pisao ovo? A ja ponosno kažem, ja sam pisao. On kaže, kad bi se ja odlučio da napišem neku kompoziciju, niko ne bi mogao da odsvira. Toliko bi bilo teško. Znači, generalno najluđi smo mi koji stvari samo slušamo džez. Za nas nema objašnjenja ni medicinskog, ni bilo kog drugog. Televizija je počela da se razvija faktički zajedno sa vama. Vi ste vršnjaci s televizije, može slobodno tako se kaže. Pa, otprilike. Tu ste se negde... Vi ste, taman kad ste vi uvežbali svirku kako treba, televizija je naučila da radi, ako mogu tako da kažem, i onda ste krenuli sa svojim čuvenim show programima. Ko vas je prvi zvao i kako ste tada to doživjeli? Da li ste uopšte mislili da će to da ostavi toliko traga? Ja ne znam da li je sad pravi trenutak da se samo vratim deceniju ili možda više unazad od vremena kada je krenula ta televizija. Da podsjetim, naš prvi saksofonista je bio Vlada Vasilić, koga smo zvali Klari. Klarinet kao. On je 1963. godine otišao u vojsku. Tada je i ovaj došao kod nas. Te godine. I na sreću našu, naravno, se to zadržalo do posljednjih dana. I prvi bubnjar, umjesto koga je Neša došao, je bio Branko Todorović, Kikera, Kragujevčanin i moj kum. Najstariji. Bio je najstariji od nas, koji je, nažalost, umro 78. godine. Tada je Neša došao kod nas i tako smo bili kompletni. Mislim, toliko o tome... Moramo da pomenemo te ljude, jer on... Zaslužuju to pobogu. Hoćete onda ovako da uradimo, da pustim jedan insert iz tih starih vremena do kog sam uspeo nekako da dođem, opalimo reklame, što bi se danas reklo, i da onda nastavimo razgovor o televiziji i uopšte o koncertima. I tu ste postavili neke rekorde koji nisu do dan danas oboreni, ako se ja ne varam. Pa da vidimo ovaj insert, vrlo je zanimljiv. Imaš ti još love? Pravo ti kažem ravni kint. Onda idemo kod mene na piće. Jeli, a šta imaš? Imam domaću rakiju. Odlično. Obožavam domaću rakiju. Samo im jedan problem. Ta je rakija u buretu. Pa nema veze će, siđemo u podrumu, uzmemo rakiju i deslistimo. A nije o tome stvar, u tom istom buretu i moj ćale drži rakiju. Po pola, a? Je. Pa nema veze će da uzmemo tvoje polovine. A moja polovina je dole, a njegova gore. Pa nije važno će da uznemo slamku, ušemo iz svoje polovine i gotovo. Ne može. Kako ne može? A ne da čale da se prolazi kroz njegovu rakiju. Odlično. Da se prolazi kroz njegovu rakiju. Tipično srpski. Tipično srpski, da. Predlažem napravimo kratku pauzu za reklame i da onda nastavimo razgovor. Moramo se vratiti i od crno-bela vremena kada je sve počelo. Ovdje ste već bili zvezdetine ozbiljne. Ostavite se nama i nakon reklama. Zabavlja vas bend Ane Štajdoher, peva Ana Štajdoher. Državu studira, a sad se zaposlio i u DHL-u. Vidjeli smo pre reklama ovaj skeč... Šta meni je tu zanimljivo, tad se negde rađa svest o zabavnom programu na Radio Televiziji Jugoslavije, mogu tako slobodno da kažem. to tad nije bila Radio Televizija Srbije u ovom smislu u kom je danas, ljudi koji su tamo radili polako počinju da shvataju da je zabavni program izuzetno bitna komponenta. Da kažemo da je se krenulo od obrza uz obrze, tako to je išlo pre vas. I kada ste vi počeli sa vašom emisijom, neka prognoza je bila da ako izdržite 4-5 emisija da napravite dobrih, da će to biti veliki uspeh. A vi ste napravili više od obrza uz obraz. Sad oni su imali 14, vi koliko? 20? 20 komada. U toj seriji. U toj seriji. Pa je posle bilo ponovo u koloru, što se kaže. Još dve serije je bilo. Međutim, i to nije išto tako lako. Mi smo prvu emisiju napravili, zadovoljni su bili ljudi iz televizije, pa smo dobili i drugu da radimo, pa smo otišli na godišnji odmor ili nešto je tako bilo, pa je onda bila treća veliko pitanje da će biti ili neće, i četvrta, i posle četvrte je trebalo da se ugasi. Pa je onda još i peta, onda smo krenuli naglo i posle oko 10. je ponovo trebalo se gasi i to nije tako jednostavno i lako išlo. To se otkidalo jedna po jedna. Pa ono što ljudi ne znaju... Ja se izvinjam, treba reći samo da je tvorac i ideolog cele te priče bio Jovan Ristić. Jeste. On je i režirao, je li tako? Tako je. I Dejan Patak od početka, Deki bio i to je bio jedan tim ozbiljan. Između ostalog, znači, dešavalo se da dođe... Naše probe su bile vrlo dramatične. Rica dođe, kaže ovako na probu, gleda nas i kad posle 5 minuta kaže, ljudi, ko vas ne zna, rekao bi da vi ne postojite sljedeći minut. Ali to je kod nas bila borba mišljenja, nije to svađa. Kako ste donosili odluke, s obzirom da si bilo sedmorica? Glasanje. Ne, to je bilo svađa. To je samo zbog toga da bi to što radimo bilo za nijansu bolje. Bolje, da. A je li imao neko zlatan glas ili je to što vas je neparan broj bilo zapravo prava stvar? 4 ruke se dignu i završeno. 4-3, preglasavanje. Je li neko bio mnogo tužan kad mu ne prođe predlog? Kako ga ne? To se završava u kafani. Nije javno plakao, ali... Znaš što, ja sad imam ekipa, ima nas 10-ica koji pišemo i evo već 11 godina kad nekome izbaciš foru kao da si mu lupio šamar. Onda hoće te ubedi. Nije, dobro je, probaj još jednom, probaj ovako, probaj onako. Zato bi to bilo interesantno. Mora da je bilo glasanja vrlo često. Da. Možda je vreme u kome živimo krivo. Mislim, možemo da se vratimo malo na ono pitanje kako je to bilo u ono vreme, kakva je atmosfera bila. Da su ljudi se voljeli, poštovali, da je bilo drugarstvo i tako dalje. Opšta klima u društvu je bila lagana, ajde tako da kažem. Nekako, jeste bio komunizam, ali ko nije hteo da se petlja u politiku, mogao je da se bavi muzikom, da svira, da glumi, da prosto ostvari sebe u tom umetničkom smislu. To se meni sada čini, naravno. Ti show programi su rađeni sa velikom ljubavi. To je bilo na granici ludila. Toliko je to dobro bilo. Su svi bili angažovani i kamermani. Svako dođe sa nekim svojim predlogom. Sve je to išlo. Direktor televizije dođe, nije ni skinuo mantil, ima jedan nov, što ako možemo da ga ubacimo. Ali ne pritiskom, nego ako je dobar, dobro. Naravno, ako nije. Ako nije to. Ne boš nešto hteli da... Ode mi od pameta. I seko me ko rep. Ja sam često u nekim raspravama sa ljudima, ljudi se pitaju zašto ne može se napraviti show kao vaš ili zašto danas niko ne pravi obraz uz obraz. I onda je uvijek uđen sa njima u raspravu jer čini mi se da publika naravno nema pojma kako televizija izgleda sa ove strane. Ali ako uzmemo u obzir da se radila jedna epizoda mesečno, da imaš na raspolaganju najbolje pisce tog vremena, najboljeg reditelja tog vremena, najbolji bend tog vremena i neko vreme da napišeš tekst, da to sve izvedeš i da nemaš budžetska ograničenja. Ako treba da se šije 20 kostima, šije se 20 kostima. U poređenju s današnjim vremenom, kad ti imaš 5 dana fore i onda za 5 dana moraš da ponoviš sve to i tako ne znam koliko godina. Ne samo ovaj detalj. Dolazi Ivan Saramandić, upravo smo snimali gore ovdje u Košutnjaku. Tu smo uglavnom snimali sliku. I sad on je gost. Peo se neki ruski potpuri, on treba već shodno njegovom repertaru, peva jednu predivnu pesmu i tog trenutka Rica gleda ogoljen studio i kaže bodi ga Rašaninu. Idi, seci šumu. I čovjek ide i seče breze i napravi šumu. Napravi ogradu. To je sve u roku 2 sata bilo. Bilo je entuzijazma. Pa da, to mislim, zato što meni nekako krivo ispada kao da mi koji danas radimo nismo dovoljno kreativni, a u stvari smo u mašini za mlevenje mesa i koja prosto ti ne daje vremena da ni finanski, naravno, svaka emisija mora bude u plusu. Tada to nije bilo bitno, tako da, eto, čisto malo da operemo obraz nama, mladima. Ne, nemoguće je tražiti nešto, a ne živjeti u onom vremenu. Danas je sasvim drugačije. Sve je brže, sve je instanti, sve imaš ti sad. Ako nemaš sad, on bez... Doviđenje prijedno, tako, nemamo vremena. Sad je odmah. U ono vreme su muzičari i popularni i tako dalje živjeli malo bolje od proseka. Nisu to bile neke velike pare, niti su mogli da se zidaju kuće, niti ovako. Bilo je svega toga. Sa pojavom Zdravka Čolića, a naročito Lepom Brenom, je krenulo ovo što se sada dešava. Tako da... A dobro, ste vi uspeli da zakačite bar malo tog dela finansijskog? Jesmo. Da stavimo parket u kući. Da, dobro. Da, živelo se normalno, ajde da kažem. Da, normalno i komotno, bez problema. Mislim, problem nije bilo ući u kafanu i bojati se da li će da se poruči tura piće. Naravno. Što sad nije slučaj. Što znači dovoljno. Dovoljno, da. Vi ste otvorili i Sovjetski savez, ako mogu da upotrebim taj izraz, otvorili vrata našim muzičarima, od kojih su mnogi nastupali i tako dalje, ali ste vi ipak zauvek ostali kraljevi koncerata tamo. Ja sam našao neki podatak da ste imali situaciju da svirate 5 koncerata u jednom danu. Što mi je, ja kad čujem da neko svirao 2 koncerta u jednom danu, ja sam u šoku, ali 5 koncerta u jednom danu, uopšte ne mogu zamisliti kako je to izgledalo, kako ste to izvodili, mislim. Pošto sam ja bio sudeonik, što bi rekli, ili učesnik svega toga, Neša i Jova su došli kasnije. Prvi put smo bili 1963. godine. To je bila takozvana jugoslovenska estrada posle pomirenja, odnosno otopljavanja odnosa sa Sovjetskim savezom. Sve bratske republike jugoslovenske su imale svoje predstavnike. I Dalmatinci, Klapu, iz Zagreba bio neki operski pevač, Nina Spirova iz Skoplja i tako dalje. I Đorđe Marjanović. Tada, to kažem 1963. godina, zvanično prva jugoslovenska estrada u Sovjetskom savezu. Zanimljivo iz cele te priče. Svirali smo za 2 meseca možda 20-ak koncerta, možda i nešto manje. Drugog koncerta je Đorđe Marjanović stao, pevao i počeo malo da radi ovako. Odmah posle, čim je ušao unutra, vratio se, prišao mu je Rus, onaj saprovaždajući. Kaže, ako to budeš ponovo uradio, vraćamo te kući. Nego pevač stoji ispred mikrofona i peva i ovo. Strogo je bilo sve. Međutim, Đorđe je malo to ubacivao. Mi smo se svi vratili tada u Jugoslaviju onda, a Đorđe je jedini ostao. I postao posle Lenjina najveća ličnost tog doba. I sada je... Ajde, iskoristim onda priliku, pošto ja slučajno znam da Đorđe gleda svaku epizodu, čestitili smo mu i rođendan relativno skoro, da mu mahnemo, da ga pozdravimo, evo. Ćole, sve najbolje. Mašemo sa ljubavlju. 5 komada dnevno, tu smo stali. Kako? 5 komada dnevno, evo ovako, vrlo prosto. To se desilo u Sevastopolju, koji je zatvoren grad bio. Kad se kaže zatvoren grad, tu stranci ne mogu da uđu uopšte. To je bila crnomorska luka Sovjetskog saveza sa svim brodovima, podmornicama i tako dalje. Koje dane zapisivalo. Pošto tamo niko nije dolazio od stranih orkestara. Ne znam kako su nas pustili, valjda su nam verovali da nećemo ništa da špioniramo. Tamo smo svirali po 5 koncerata dnevno. Tamo ne može da se prenoći, nego nas dovezu autobusom, vrate nas sat i nešto u neki hotel izvan toga, prenoćimo i ponovo sutra dan, nazad i treći dan. Treći dan se vozimo tako što su to serpentine i dole se vidi luka kao na dlanu i sve šta je u luci. Mislim, sve je poređeno. I Dane, koji je inače bio zvezator na svoj način, kaže Diki u našem tehničaru. Diki, daj onu svesku i piši. 2 podmornice nuklearne. 4 razarača. Onaj šofer već se okreće, ne znam, sudarići mu se. Misliš, kaže, ne znam, šta još? I nabraja. Onaj koji nas je vodio, kaže, jaoj, Dane, nemoj, molim te, pa šta nas vraćate, bre, kad sve vidimo svaki dan. Tu prolazi, mislim. Čemu kontrola? To su to mesto 5 koncerata. Bilo je isto mesto, slično, Noriljsk na Severnom moru. Najsevernije moguće. To je isto bio zatvoren grad i tu smo isto svirali po 2-3 ili čak 3-4. Je li tamo bio zatvor taj? To je interesantno što je bio grad, jedno 200.000 ljudi, ali zgrade su po 2 i 3 sprata, ali nemaju temelj. Nego to je samo postavljeno oglav. To je sve lepo. O Bože. Nema ništa sveže. Sve se dobija iz drugih gradova. Nema poljoprivrede, nema ničega. Noriljsko je mesto gde ono što mi zovemo poslali ga u Sibir. Tamo se I tu se dolazi avionom, ide se vozom, jer nema puta, do Noriljska. 9. maj, koji je veliki praznik pobjeda nad fašizmom u Sovjetskom savezu, smo bili tog dana. Minus 19 je bilo. I vozili smo se... 9. maja minus 19. Vozili smo se vozom do grada. Voz klasika, kaubojski oni vozovi nekadašnji, u ćošku furuna koja se loži i tako se gre. Bubnjera. Usput vidimo neke brežuljke. Tresina. Tresina se zove taj... Ne, ovo je bio... Imao je vagone, imao je... I neke brežuljke usput. I pitamo jednog šta je ovo, vidi se da je napravljeno, da nije prirodno. Kaže, a to je zatvor, ali se ne koristi više. Pa kako zatvor? Kaže, pa tu su bili zatvorenici kad se vrate sa posla. I kaže, tu nema tu rešetke, nema lanci, nema stražara, ništa. Pa kako to? Pa kaže, on uđe samo im uzme kapu i rukavice. I on, ko se usudi da izađe 10 minuta. Završio je karijeru. Pa doživjeli smo i temperaturu od minus 50. Čekaj, Gabi, kakav bi utisak posle kad se vratite u Jugoslaviju? Jeste bili u fazonu? Ne, svi se razboljevaju. Svi se razboljevaju. Da, ali mislim, nije vam teško padao komunizam u Jugoslaviji kad odeš u Jugoslaviju? Ne, kakav. To je bio komunizam sa malim K. Da. Je li istina ste pili neko vino iz poda od Bilisiju? To je neku informaciju da... Bilisi, da. A, to je bilo... Sjećaš se to, Ataman u Bilisiju. Hoćeš ti da pričaš, da? Neću tići. Tićiš, ajde. Da. Knjigu piše Mola Paša. To je bilo u Gruziji, tako? Gruzija od Bilisi. Gruzija, da. Gruzija od Bilisi. I tu smo doživjeli nešto što redko ko doživi. U 12 sati noću pogase se i sveće i sve. Izlaze sa nekim čudnim frulama, ljudi sa nekim zvukom koji je kao sa neba da dolazi. Otvara se dole na podu. Šahta. Šaht sa vinom. I onda kutloču, natoču vino. Ja to vino više u životu tako nisam pio. Natoči vino u rog. I onda svi u krug, šta? Ne, jedan rog. Svako svoj rog, da. 70 gram po mozgam. 700 grama na eks. Kod njih je to u modi da držiš govor. I taj govor, to je, zove se tamada, ali tako? Da, glavnik. Tamada i sad mora držiš govor i mora da ispiješ sve, ali nemaš gde da odložiš rog. A unutra pola litra. I mora se ispije sve. Tako, ali imalo šta da se pije. To vino je bilo... Nije bilo koncerta sutradan? Nije bilo? Koncerta sutradan. A ne, koncert mora jeste, nego danas nije. Tog dana nije. Moram da vas pitam za ovu predstavu Štrumfovi. Mislim, bez toga ne može, to je sad Nebojša vi verovatno... I dan danas vas zovu Gargamel. Isto prapočetak ispričam. Dođe Ljubo na problem. Kaže, ljudi, ja nešto moram da vas pitam. Ja nemam dete, kaže, gledam od njegovog brata Živana ćerkicu. Kaže, gledao kao zaleđe na neku ovu emisiju Štrumfovi što idu. I ja nešto razmišljam, ljudi, evo imamo i ovu, i gleda u mene, i ja gledam zašto li gleda u mene. Imamo, kaže, Gargamel. I tako se to rodi ideja. I Ricu, naravno, pozovemo, koji najviše na svetu voli da se igra. I tako je napravljeno čudo od predstave. Ja, koliko smo imali predstave? Igrali smo prvi dan tu predstavu i drugi dan. Bilo je puno, sve puno bilo raspravo. Treći dan, kako smo dolazili peške sa parkinga tamo preko, pored fontane ovako, vidimo da stoji red po četvoro, petoro do tamo. Rekao, čekaj da nije požar bio ili... Da su ispraznili dvoranu, da. Ne, to je tako bilo. Pa tu je bilo, na primjer, kad je u pitanju Zagreb, imali smo 14 koncerata za nedelju dana. Ne. Čekaj, polako. 14 koncerata, znači 2 koncerta dnevno. Muzička. Kad smo došli sa Štrumfovima, 7 dnevno je bilo. Ujutro od 9, pamtim dobro. 7 dnevno? 7. 45 minuta, 15 pauza. Da. Pa dobro mi se... Ja ne mogu, pa kemo se ljutite, ali... Da. Ja ne znam... Dođe pauza i ti ne znaš koji deo ide, znaš. Odu kapiram da je zdravo doviđenje. Ne, međutim, ono, kad smo mi vežbali da postavimo to, to je bilo u Domu sindikata na sceni, Jovan Ristić je to gledao, komentarisali su ljudi. Tu smo sad i primili Bole Stošić, je bio glumac, i on stoji sa strane i gleda, kaže, vi dobro glumite, ali ovaj je pravi. Nešto je interesantno. Hvala. Nešto je interesantno bilo, recimo, to je bilo frapantno, svetla sve i sad ja tu nešto izletim, ovakav kakav sam, još mi dodaju nos i ćelu i svašta nešto. Ćelu su i već imali. Da, dodavali još kako. Ćelu je zadržao kao uspog. Da, svoju imao. A ono sa strane nisam imao. I sad u onom foajeu gde se tako piće toči u pauzi, ulazi čovjek sa klincem, ono u lik. Ja još u onoj mantiji nisam se ni demaskirao, što bi se reklo, stoji doli pored mene i udari me nogom u cevanicu. Ja gledam, još jednom kada pipniš Štrumfove, ubiću te. A kako je bilo u Travniku? Za autograme, to imam dobru informaciju. U Travniku Ljubo, Zoran i ja stojimo, svi su ušli već u autobus. Tu je bila ova, bože kako se zove, Kamenkova supruga sa baletom Jelena Katić. Bio Big Lale čuveni, naravno. I sad pakujemo se da krenemo. Tu smo imali 2 koncerta u hali. I stoje njih dvojica kao do ove kamere. Nemaju 10-12 godine. Jedan se odvaži, priđe. Mogu li kada dobiti ja, kaže, jedan autogram? Kako ne može mi to sve spremljeno. Malo mujici za uspomenu. Aj, redno pišete, vratiš se. Vrate ti to sve nazad potpisano. Evo, izvoli. I sad Ljubo gleda ovog preko puta. Onaj se snabdeva, uvija nešto nogama. Kaže, odi sinak da i tebi potpiše. Pa neka dajte njemu, ja ću prepisat. Da ne remeti, a? Ima još jedan detalj u Mariboru. Znači, spremamo se koncert po Sloveniji, tamo su Smrkci bili, Štrumfovi, i sve spremljeno, dekor, sve to, sve stoji, zavese spuštene, treba se otvore u sportskoj hali i pogledamo kroz prozor, kroz onu zavesu, nema 15 dece. 5.000 odraslih došli na koncert. Sa leptirmašnama. Šta ste radili? Pa nisu znali da... Vaske izlaze i spašava. Vaske izlaze i kaže, ajde se sad preselimo svi u detinjstvo. Desilo se to što se desilo. To je bio jedan od najlepših koncerata sa motorcima. Zezali su se svi kao da... Pa da, dobro, sad će da. Je li istina, sad ne više moram da proverim, da li je istina da ste se svađali sa decom iz publike? Jeste. Redovno. Pošto ja imam ovde nešto... Evo, ja ću da kažem da vas ne dovodim u nezgodnu situaciju. Da je neki klinac ustao i rekao, slušaj ti, Gargamele, da se teraš u pizdu materinu. Jeste. I da ste vi onda krenuli se svađate s njima. Pa kako? Pa to je jedini razlog bio. Pravi razlog da krenemo u svađu. Koja je bila? 6. u danu predstava ili? Pa nemam pojma tačno. Pa bio je još jedan kad je rekao, kako je rekao, mi s tebe nećemo da se družimo, tako nešto. Da. I onda je, naravno, reciprocitet u odgovoru bio sličan. Ne možeš se sjetiš svega. Ali dobro, niko ništa posle nije zamerao. Pa da, vam posle. Nije vam smetao posle. Stalno su za vas uvijek zvali Gargamel ili Sedmorice mladih. Posle te predstave... I da mi se ponovio još jedan, ja bi sad imao lakšu penziju. Da, to sigurno. To sigurno. Jovo, da li si ti, pošto ti uvijek imao te svoje tačke i nekako ti si ubacio humor u nastupe možda... I onako malo si ga progurao, ako se ja ne varam, nisu svi bili blagonakloni prema tome da je ova izvodi svoje tačke. Na početku je to bilo ono sve što sam ja osjećao i što sam hteo i imao želju da prikažem. Nije to na početku baš primjeno kako treba. Ništa je normalno. Dobro, da. Pa i bilo je sasvim, bio je baš novitet za to vreme. Tako da je u jednom trenutku to bilo do te mere neshvaćeno da na turneji po... Da su turneje bile mjesto i po 2 dana. Po moru se putuje. I sad si ne treba da izvedem pijanca koji je napisao i Joca Hadžikostića, koji je u svoje vreme napisao u Novostima Trn, tako reći nezvanično. Vrlo duhovit čovjek. I ja bio oduševljen tim tekstom i dođem na probu i kažem, ej, pročitam 1, 2, 3, one... Gleda Vaske i kaže, da, nije loše je, znaš. Vidim ja da neće tu moći da prođe vama, ali ja to navežbam da to bude super. To ćemo da probamo na turneji. Prvi koncert ništa, drugi, treći, prođoše nedelju dana. Ja kažem, ili sad, ili nikad. Evo si zapeo, evo, ajde. I od tad kad sam ja izveo to prvi put, bilo su ovacije. I posle u ansamblu su već drugačije malo gledali na sve. Jel se sećaš tog teksta? Molim? Jel se sećaš tog teksta danas? Pa tu bi onda moralo da bude i Šešir i sve ostalo. Ja jedino rakiju mogu ti napraviti, Šešir nemam. Ja se sećam. Svi ga znamo na pamet. Koliko puta ste ga čuli? Ajde, otprilike da se setim. 1 milion puta. Ja sam jedan iz milionske armije ljubitelja kapljice, a ne pijem više, a ne pijem ni manje. Mene stvarno dovoljno popijem 1 piće i ja sam drugi čovjek. A tu leži glavni štos i taj drugi čovjek traži svoje piće. Znate mi Frank Sinatra i Dean Martina? Frank Sinatra, onaj što peva Strangers in the Night, i Dean Martina, ona pijandure. Izađeno je na Broadway. Izađeno je na Broadway i Frank Sinatra pita Dean Martina. Ili bre, Dine bre, što bi ti ili ko pije bru, ko karaš se do daske? A Dean Martin kaže, ja ne pijem bez veze. Ja pijem da zaboravim. A Frank Sinatra kaže, ili lebati, a šta ti to da zaboraviš? Ne znam, već sam zaboravio. A ja sam, sinoć, ja svratim u jednu kafanicu, drnem 1, 2, 3 oštra pića, dobijem radnu temperaturu. Ne znam, izađem napolje, dosadno mi, kad konobar za mnom. Jovo! Šta deraš bre, budala, da me brukaš na sred ulice? On kaže, izvini, ali zaboravim se, a platiš. Ja kažem, budala jedna, ja je pijem da zaboravim. Tu morate pitati onako komičarski, šta misliš za komediju? Šta presuđuje, tekst ili što bi komičari rekli delivery? Pa ja mislim i jedno i drugo. Ako ne osjetiš tekst... Izvođenje presuđuje. 51:49, taj je neki odnos, ja bih rekao. Pa moraš da osjetiš tekst da bi ti oni verovali. To je jedino. Mislim da je uvek nedostajalo tekstova, dobrih tekstova. I danas isto situacija. Pa se onda rodi, pa da, to je uvek velika muka sa tim, ali to je isto kao kad se 2 linije seku, pa kad se potrefi to, to je prava stvar i to je to. Nekako, kad je nestala Jugoslavija, vi ste lagano prestajali sa aktivnostima, ako mogu tako da kažem. Nastupali ste, svirali ste, ali to ste teško podneli kao i većina pravih umetnika iz tog vremena. Da vam kažem, mnogi nas danas od naših nekih vršnjaka ili pitaju kako smo se mi to rasturili kao orkestar. Ja kažem da se mi nismo rasturili, nego smo mi prestali da sviramo jer se sve to dešavalo u početku rata koji smo imali, 1991. druga. Kako, šta tu raditi? Tamo se gine, tenkovi, svašta, ranjenici i mi kao najavljujemo koncert da sviramo. I to ne bude smešno. Međutim, opet čovjek misli nekako valjda će ovo ludilo da prestane za 2-3 meseca. Nemoguće je da se to dešava sad u ovom veku kako je. Međutim, ratovi imaju tu naviku da su ispod 4 godine nijedan nije. 4-5. Imaju naviku da traju. I šta je... Ništa, jednostavno je to prestalo, isčililo. Osim koncert je bio u Sarajevu, je li tako? U Sarajevu, da. Jel ga se sećate? Kako je... Ja, perfektno, da. Sećamo se. To je bilo... Arsen Zedić. Ne, Osmica. Da. Dva brata Sarajlija, muslimana inače, oni koji voze ogromne Mercedese bez oznake i bez registarskih tablica. Takvi tipovi su napravili hotel negde gore u Trebeviću ili ne znam gde, sve u svemu ih angažovali su takve tipove kao što smo vi. Arsena Dedića, nas, ne znam. Bina, sve, 500, amfiteatar, fantastično. I to nam je bio... 3 dana smo tu bili. Praktično poslednji koncert. Šta je po vašoj proceni najveća zaostavština sedmorice mladih? Ako razmislite sad iz ove perspektive, šta je to što ste nam ostavili, kako vi to vidite? Šta je ostalo iza vas kao najsnažnija poruka ili bilo šta što vi vidite kao neki smisao postojanja tog orkestra tolike godine i vašeg delovanja u javnom životu, mogu tako da kažem, pošto nije samo muzika u pitanju? To je strašno teško pitanje. Ja sam inače poznat po tome da na kraju emisije uvek postavljam najteža pitanja. Pa to bi trebalo da kažem. Lepo je da je ostalo i koliko je ostalo. To vidimo po reakcijama ljudi koji se sećaju toga. To su više naši vršnjaci i ovi stari, naravno, da se klinci ne sećaju. I koji doživljavaju i sad... Ovo nisu moje reči, niti ja to upravo tako mislim. Međutim, jao, pa gde ste, pa jel svirate, pa takvog nečega nema više uopšte sada, šta ovi rade i tako dalje. Mislim, to prija, to neko prihvatanje nas kakvi smo bili. Voleli smo to da radimo i radili, eto, to je. Pa kad sretneš ljude koji vode neku decu i kaže... Hvala vam na tome što ste mi ulepšali detinjstvo. Gde ćeš više od toga? Pa jest. Da, meni je jedino žao što nismo napravili neki opušteni koncert. Da. To mi je zaista onako ostala žala. Pa užasne su godine bile, a ima vremena, da. Da. Ako mogu ja da vam kažem kao neko ko je rastao uz vas, za mene nekako ste uvijek bili simbol nečeg toplog, lepog, nasmejanog. Nekako mi je uvek sedmorica mladih su za mene bili nešto zabavno, nešto što će mi se sigurno dopasti, nešto što sam sedeo ovako i gledao. Zavolao sam možda i zahvaljujući vama tu neku dobru, cool muziku, da sam rastao na nekoj drugoj muzici, Bog te pita šta bi bilo. Tako da mislim da u stvari, ako mogu da vam kažem iz ugla vašeg fana, stvarno ste prosuli ljubav po nama i neke lepe emocije i zabavu i smeh, što je vrlo važno. Tako da, eto, ako vam fali ta definicija, zapamtite šta vam je Čikriva rekao. Ja ću prepisati. I hoću da vam se zahvalim na tome, zaista. 100 nagrada za životno delo da dobijete, malo je, ali to već znate i bez mene, to ne moram ja da vam dodajem. Ali ovo što se tiče ljubavi i te topline, to zaista milioni nas nikada nećemo zaboraviti. Pa hvala vam na tome. Hvala vam što odvojili vreme, budete gosti u mojoj emisiji. Zaista to doživljam kao ozbiljan kompliment. Stalno gledamo tu emisiju, a nas nikako. Da, ozbiljan propust. Izvinjavam se. U sljedeću ću nešto i da otpevam. Hvala vam još jednom, divni ste bili. Sada će mi se pridružiti krajnje neduhoviti ljudi, moji komičari i scenaristi. Dobro vreme je da nastavimo sa smehom. Ovdje su pre vas bili zaista ozbiljni bogovi humora i muzike, tako da... Mi smo samo muzike. Vi ste samo bogovi muzike, da ti se malo razveseli, nije Tamara jedina žena na svijetu. Da. Pre nego što krenemo... Dečko je odličan tip, izvini, molim. Ja njega znam od ranije. Jeste, Dragan je divan dečko. Da, divan dečko. Pre nego što krenemo sa panelima, da vidimo šta smo to naučili protekle nedelje. Da, britanska vakcina dolazi iz Indije. Da i predsjednik Vučić može da dobije 9 na fakultetu. Da RTS ima novi slogan, vaše pravo da znate sve, osim ako imate EON. Da Šešelj u istom danu može da bude na TV Pink i ujutru i uveče i da je podjedako gadan u oba termina. Da Đoković je Australian Open zove Australian opet. Deci, dakle, vreme je da se igramo komedije. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! Gospodo, u prvoj igri komentarisat ćemo fotografiju. Režija, molim vas fotografiju. Dakle, šta vidite na ovoj fotografiji? Ili šta se dešava na ovoj fotografiji? Šta se dešava na ovoj fotografiji? Idemo, šta se dešava na ovoj fotografiji? Bude to veće kad se rasklopi. Ne sekirajte se, nije to toliko glomazno, samo je kutija velika. Šta vidite na ovoj fotografiji? A eto, bar ne morate da tražite mnogo ljudi da prenese ovaj poklon. A naručio sam vam iz Ikea neke silvete. Šta vidite na ovoj fotografiji? Vidiš, po feng shuju poklon mora da stoji na sredini kombija i da izgleda što jadnije. Neumoran je. Predsjednik radi za državu, studira, a sad se zaposlio u DHL-u. Šta vidite na ovoj fotografiji? Predsjednik doneo u kutiji Makedoncima ono što im najviše treba. Prijave za Zvezde Granda. Šta vidite na ovoj fotografiji? Vučić gleda ko je to bre važniji za slikanje od njega. Šta vidite na ovoj fotografiji? Vučić došao do Severne Makedonije novim autoputem koji je izgradio dok su žuti lopovi samo pričali o tom putu i nikad ga ne bi završili. Nikad. Što je to, bombonjera? Šta vidite na ovoj fotografiji? Šok. Vučić doneo vakcine, a Zoran Zajev mu okrenuo leđa. Šta vidite na ovoj fotografiji? Zima je bila sa puno snijega, čekao sam za Pfizer vezu. Šta vidite na ovoj fotografiji? Pa malo je i virus je mali. Vidi, vidi, glasovi za opoziciju. Šta vidite na ovoj fotografiji? Bio je veći, ali je hladno u hladnjači pa se skupio. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ništa me ne pitaj. Ponovno mu uzvršeno tabanovce. Šta vidite na ovoj fotografiji? Da mu jebe majkata deka ne stavate malku stiropor. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje, igrat ćemo narodne izreke koje su promenjene zbog vakcina. Dakle, izreka koja je promenjena zbog vakcina. Izvolite, gospodo. Ko rano rani, prvi Pfizer grabi. Ko čemu baba u Sputniku? Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Ko pre sajmu, njemu vakcina. Bolje Kinez u ruci nego Pfizer na grani. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Koga jednom COVID ugrize, taj se i prehlade boji. Lako je tuđim ramenom vakcinu mlatiti. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. 3 put meri, 2 put cepi. Kon i Darija su dobre sluge, ali zli gospodari. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Ko čeka, taj... Dobro, ništa. Mladost, ludost. Zatvoreni kao i svi drugi klubovi. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Snaga na rame ulazi. Ej, imam ja jedno tog ranga. Za vas iz 50 i neke. Ma kad je džabe i Kinez je Pfizer. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. U pecu se uzda lud, a pametan u svoj trud. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Ako prvaci, na primjer. Nepelcovan, pelcovanom ne veruje. E sad, ti bi da se vakcinišeš, a da ti ne uđe. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Treća prati one sa malo antitela. Mental. Brat je Mio, makar Pfizer bio. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Nije blago ni srebro ni zlato, već je blago u mišicu dato. Idemo! Na mladima svet ostaje, ali bukvalno. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Bez astre nema ni za neke. Dokon, pop i Makedonci imunizuje. Izreka koja je prva. Ne. Izvolite. Veruj Keru, ne veruj antivakseru. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Bolje na vakcinu nego na sudsku medicinu. Joj, istina. Istina. Izreka koja je promenjena zbog vakcina. Ko se jednom vakciniše, mora opet. Dobro. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! I nakon što je Bane ispunio svrhu zbog kojega je Bog poslao na zemlju, mi gledamo bajku. Kada ste član ekipe koja radi emisiju Večer s Ivanom Ivanovićem, vaš život je prosto bajka. I red je da deo te bajke podelimo i sa vama. Zato će ova 4 slabo talentovana momka ispričati jednu improvizovanu bajku koja se zove... Aha, a poznati političar polaže anatomiju u visokoj sportskoj školi. Bajka. Jednog jutra poznati političar ustane i kaže: brate, nedelja, to, mogu ceo dan da se... O, fuck, ispit. I ništa, izađe i krene busom, tramvajem sedmicom krene na fakultet, izađe, stavi masku, u stvari ne stavi masku, ne nosi nikad masku, dođe pred profesora i kaže: jeste mi spremili pitanja? Kažu oni: evo, izvucite jedno, on uzme, izvuče jedno i ukapira da uopšte nije kupio neterov atlas. I kaže: ja ću morati da improvizujem. I sad pitanje je bilo... Pitanje je bilo šta je to telo. A on je bio u fazonu: znate, ja sam glavno državno telo, ja za ova normalna tela ne znam, a iskreno nisam ja taj... Taj koji se nešto pretrazume u tela ako nije glasačko, ali glasačko kidam. Kaže oni: ajde, pričajte bilo šta znate. I kaže: znam sve. I krene da priča. Znate... Znamo, i vi znate. Profesore, šta da vam pričam, ko već sve znate, predajete vi. Sad ja treba vas da učim šta je simbioza algi i gljiva, anatomija. Simbioza algi i gljiva. Simbioza algi i gljiva, to je šire gradivo, to sam uradio na ovom seminarskom radu. Ali znam, recimo, ulna, femur, falange. Simbioza algi i gljiva, mi to zovemo SNS kod nas. Kaže profesor: kao ovo vam je slabo, morat ću da dam 9. Kaže: ja li mogu nekako zovem u pomoć? Kaže: možemo. Kaže: Tomo, dođe Tomo. Pa šta je, pa kako 9, jemu, pa kako 9, pa mora, pa nemojte sada me zeznat, pa ne može prvi penal da ne bude 9. On kaže: Tomo, saberi se, nemoj sad da me prodaš, sad mi je najvažnije. Nemoj da psuješ tu ispred profesora, ajde recimo uzmi prst. I kaže Tomo ovako, i profesor kao ovako. Profesor kad gleda ovako i kaže: ok, izgleda da ćemo raditi, recite nam nešto kad, ajde radimo sistem organa za varenje. Kaže: šta imamo u organima za varenje? Kaže ovako: imamo ustav. Da. Onda imamo i tu on stane. Kaže: ja idem kao osmici. Kaže: ka čemu idete? Kaže: idem kao oceni 8. A kaže profesorica... A Toma kaže... i to ti je jedan deo tela. Završite, profesorka, molim vas. Znači, to je isto jedan organ. Međutim, profesorka tu skapira da može da ga izvuči. Kaže: recite mi ovako, organi za varanje. Da li nešto o tome znate? Kad sunce... Kaže: organi za varenje? Ne, ja samo znam organe za varanje. Upravo sam to i rekla. Zašto ne vodite računa? Molim vas, organi za varanje, počnite sad. I on kaže ovako. Najvažnije od organa za varanje je usta, jer tu lova ulazi. I on skapira da zna sve, čoveče. I onda polako, dok lova silazi niz jednjeg, tu se malo prcne ovde, malo štrcne ovde, malo zafali. I kada dođe na glavni posao u želucu, tu prosto eksplodira. I kaže Toma: ja, opak, šta je eksplodiralo? Pa ne radimo na železnici, ne primamo avione. Pa kako? Pa nemojte na železnici. Kaže: kakvi avioni na železnici? Si ti poludeo? Uglavnom, tu kad dođe, vrati se poznati političar na ispitno pitanje, kad dođe u želudac, tu krene varenje. E sad, ja sam zaslužio 10. I začuti. I kaže ona: ali niste mi odgovorili sve, znači ovo je bilo samo prvo pitanje. Kaže: koliko još pitanje ima, ja ne mogu više s ovim pitanjima, šta ste vi N1, brate, znači ne dostavljamo. Kaže profesorka: vi to mene nešto pitate? Kaže predsednik: samo vi meni odgovorite na ovo pitanje što sam ja vama postavio. Valjda ja postavim pitanje gde god se pojavim. Kaže ona: ne znam. Kaže predsednik: onda ste pali, koleginice. Kaže: ali vi ste došli kod mene na ispit. Kaže on: pustite vi to, ima ko da pita. Ajde. uzmite drugo moje pitanje i odgovorite na njega. I on uzme pitanje i odgovori i on joj kaže, jeste profesorka bili na vežbama? I tu se zezne, jer profesorka nije bila na vežbama, jer je držao neki asistent. I profesorka kaže, nisam bila na vežbama. I on kaže, to ne može, preko 9 nema šanse. I profesorka tu, molim vas, može desno? Kaže, ne može, 9, dajte mi indeks. Uzme, upiše sebi 9-ku. Kaže, šta je ovo? Šta je ovo? Sve sam naučio. I košice, i creva, i rad srca. I rad creva, uglavnom. I ove zadnje mišiće, ne mogu sjetiti kako se zove loža, pošto idu u ložu kad izvrsede. Sve sam učio kako sam desio. Kaže, dobro, evo jedno pitanje, pa ćemo da zaključimo tu 9-ku. Kod organa za varenje. Kako se najbolje vari, kaže u Jovanjici. Aha. Hvala, gospodo! Gledamo Rubinu. Pred vama je još jedan vikend, provedite ga sa što manje ljudi. Imajte na umu da je situacija ozbiljna, bar vi koji nas gledate u Srbiji i Beogradu, situacija je stvarno, stvarno ozbiljna. Nemojte da čekate da neko drugi umjesto vas donosi odluke da se čuvate i sebe i svoju porodicu. Radite to svakog dana, sejte kod kuće, gledajte naše emisije, nisu Bog zna šta, ali ako ste već zatvoreni kod kuće, verujte mi, da je bolje da gledate nas nego komšiju koje nemate poverenja. Ne, ozbiljno, bez zezanja. Kakva god je emisija, bolje sedite kod kuće s porodicom, gledate televiziju, nego da se krećete, pravite gužu i tako dalje. Mislite na zdravstvene radnike, nemamo ih dovoljno da bi mogli ovako se zajebamo. Ovo vam kažem najozbiljnije sada. Vidimo se u ponedjeljak u 22 na Novoj S. Veče sa Ivanom Ivanovićem i 4 i po muškarca. Laku noć, prijatno.